13.4.2024. godine. Pokušamo nešto. Često 25 kila. Ovo iz drugog puta. Lepa je vrućina. Ali već mora se radi. Još jedan neki događaj da ispričam. Pa da kažem nešto sam počeo da gubim događaj iz glave. Nešto je sve, kako da objasnim, je ništa ovo. To je se dešava u Njemačkoj. Bili smo radili na Njemačkoj, nešto smo radili tamo na otpadu, auto otpadu. Mislim da je bila kraj 93. godine. Radili smo na putu nekog materijala, tih kola. To je ljudi, znate koje kola. Znači, ono ludilo. Samo na televizoru udaren, brate, ona se odmah. To ljudi menjaju, uzimaju do osiguranja pare, uzimaju druga auto i to. Sad, Hikmet Ulmaz, Turčin koji mi je meni bio dobar prijatelj. Znao je, sporazumevali su se malo engleski, malo ruski, malo turski, ovo nešto, ja ne znam turski, on je Turčin, To je bila, mi smo bili kako se zove, Viktor Pazinski mi je bio veliki prijatelj, koji je pokojni, umre od tumora mozga. Išli smo u teretanu, šta ja znam, trenirali, zajebavali se. Kako bi kažem, teretana je bila neka stara zgrada, to je blizu Emendingena. Znači, sad ću vam reći, blizu Emendingena, ali ne mogu da se sjetim grada, jebi ga sad. Da li je Stuttgart ili, nemam pojma. Jeste, valjda, da, pošto sam išao vozom posle, do Emendingena. Ulazi se, neću da vas slažem, izvinjavam se, stvarno ne znam, da što sada vam lupam, ne mogu da se sjetim toga. Ulazi se u usta Schwarzeneggeru,
Mislim, klub je tu i podržao se i Schwarzeneggerova glava, ono, sam je velik, ono, kao sedi i ono ulazimo kao unutra, znaš. Tu je bilo svega, znači, ludilo, treniranje, ploče rabacane, znači, nije bilo ono, neka teretana sad, ono, fancy, nego ploča milion, ono što se kaže. Šta pričamo? Hikmet je radio čučnjine, još nešto je zagrevao se, šta ja znam, i otišao u saunu. U sauni je se zadržao dosta i kaže, uspeo sam, nešto on je rekao, uspeo sam. Ja nemam pojma šta je uspeo, mislim, jebote, šta radiš tamo 100 sati. Nećemo dugo reći zadržavati puno. Šta toliko sati radiš, misli se, jebote. I došao je, znaš, ono kao, ja sam došao u šljaku, sad treba ujutro da krenem. I on je ostao tamo da sedi. I ja kažem, matori, sutra radimo, brate, razumeš, treba da pripremimo teren, da vidimo šta ćemo gdje. Ništa nije se ni probudio, da skratim priču, on se overio. Znači, overdoz neke hemije, nemam pojma šta, pogodio krvni sud i tako su obdukciji to su našli. Ništa, voli vas vaš matori, Semija Storman Kaciga, sve puno vas voli, matori. Vežbajte, radite, šljakajte.